borit ćemo za nekih 3-4 stepeni. Borit ćemo za 10. A ovde sam te slušao, znači... Ja mogu da izračunam odmah posle to para, ali... Ovde ima, recimo, 19 litara. Sada smo dali 20. 19 plus 5, 24 bi bilo treba 22-3 stepena bude ukupna komina. Odlično. Znači, pripremio sam ti tamo još na 70 stepeni, uvek ostane 5 litara, kad se ovako radi. Zato što nema pritiska, znaš, ona vaša industrijska priča. Baciš uvijek 4 litra vode, ne može... Sve si... Ne, sigurno to. Pazi, sam slad, odnosno trop, apsorbuje 5 kila puta 75, 3,5 litara vode će ostati u tropu. Jer slad ima 5%, ali kad se završi ekstrakcija, u njemu ostane 75% vode, minimum. E sad ta razlika je, znači mora se računati. Ako smo 5 litara, 5 kg imali, 70% je 3,5 litara vode je ugubo. Manje od litre po kili slada. Oprostite? Manje od litre po kili slada. Tako je. E sad. Već na 50. Već na 50. Reci mi samo, znači, Vaso, 62, 72 stepena, kako će radiš? 62, sad ostavi ga tu, ko je mučkator, gde je ovaj omladinac, sada me, dozvoli, dođe vam, pusti. Polako samo ovo radiš, vidiš, sine, ovo, da ne dozvolimo da grejači naprave zlo, znači, polako mučka se. Znači, ne mogu da naprave grejači zlo, zato što je on odvojen 3 prsta od ozdo, ne da mu da padne dole. Znači, polako mučka. Nema potrebe, znači sve na vreme samo. Ne može, evo. Zato što ne može se gori... E sad, čekaj, stani. Pa ne rekao te da se gori, nego... Jedna je temperatura dole, a druga je temperatura gore. Ja hoću da imamo uniformnu temperaturu, ne govorim o zagorevanje. Zato u industriji postoje mešalice, kod mini pivara postoje mešalice. Znači, temperaturna razlika između ovog dole i ovog gore je sigurno 5 stepeni minimum. Jer termodinamičko mešanje je loše, zato polako, samo malo. Polako, da? Nikakav problem nije, jel tako? E sad, šta sam htio da kažem, sad, kad smo mi ovo ukomili, koliko je sad sati? Sad je 20 do 11. 20 do 11 i 10 ćemo početi, ajde, u 11:00 ćemo dizati to. Ti polako, samo paziti ne sleti to. Šta znači dižem, ne razumijem? Jesi sad isključio grejač? Ne, sad grejači treba isključiti. Grejači isključiti. U 11 dižemo. Da ja mešam i da ne znam što da radim. Pomalo, sikor, ne mora, ali pazi, ne ovde gore, nego zakačiš od ozdo. Znači, sad su kod industrijskog kuvanja i... Pa nešto tako. Evo. Razumeš? Malo. I to je to. Pa opet. I nemoj ostavljati kašiku, znači unutra, jer kašika pritisne dole mrežu i onda uhvati se dno. To ja mogu da kažem kao čovjek koji se bavi time. Čestitamo. Tako da manje se to opatno radi. Postoji trafisto i samo trafisto, sivu trafisto. Pa ne neko dostupno. Dajemo rešetku i da počnemo da filtriramo. Pošto je čita sloba jači, to nije jači da biš. Ja ću njemu da dam onda polako, znači ovo. A u mom selu, znaš kako kažu? Slobo, znaš kako kažu u mom selu, što ima 750.000 stanovnika? Jaki klub. Nemoj tako, Mnogo sam delikatan, je li to? Bravo. A, dobro. čovjek sa jednom rukom pazi. A mene ruke. Čisto za kameru, inače.
Ajde mu pomognemo da mu stavimo. To je to. Znači, Hahnemanova rešica. Stavlja se, znači, u zadnji medni nastavak, da ne bi matica prošla, a ove pčele medonosne mogu da prođu. Ali, i ovo može poslušati. Sa hmeljom za gorčinu. Čestitamo. Ne tako, priđi nosim, ne plaši se. Guri nos. Dovoljno. Jesi imaš manje nos nego ja, šta ti radi? Ovo je ozbiljno. On nije razumio šta sam mu rekao. A možda jesu. Čestitamo. Eto sad. Bravo. I sad ga pokrijemo malo, još dok ne prokuši. Ma ja. Preće prokuši. Hoće, ali već je on gotovo. Dobro. Koliko je temperatura? Temperatura je negde po 100. Misliš? Ovo ti je odličan temperatura. Da ga spustiš skroz do kraja. Ne, to. Ne, ozbiljno, skroz do kraja. O, 83-4 stepeni. Ako ga spustiš dole, Pa dole, ali i ovo treba da ključak. dobro. Ključak promješaj be malce. Za aromu. Aromatski hmelj, najbolji aromatski hmelj koji postoji u Evropi, koji da jednu plemenitu aromu pivu, jeste sorta Saaz. Gospodin Jovo je dodao u prodao. Čestitamo. Se završeno kuvanje, sladolinu treba ohladiti. Pripremljena je fermentaciona posuda, sistem za pretakanje, PVC crevo. nema veze da li je PVC crevo ili nije, bran, Sve se znači steriliše da ne bi došlo do zagađenja piva. čestitamo. Jer je to najveći neprijatelj. Imperativ, znači za dobro pivo je mikrobiološka ispravnost posuda, pogotovo Znači ovo je oprano i mi na oko ne vidimo znači da je to bakteriološki zagađeno, ali sada sipamo znači baktericidno sredstvo. Baktericidno sredstvo je, ne, dobro je, sipo je, sad će da promučka on i tako dalje, i tako dalje. To ćemo da ostavimo, znači da promučkamo malo i da ostavimo, znači da sačeka da se pivo skuva. Da bi to razbilo kvasiti. Znači, pričaj. Znači ubacujem kvasac. Praksa je da se on razmuti prethodno u sladolini, u vodi i tako dalje. Međutim, ono što je moja praksa pokazala jeste da je najsimpatičniji odmah sada, znači da se direktno sipa sladolina u to. Crevo se gurne, znači, do kraja. Oseti se onaj mulj, pa se vrati malo natrag. I evo, znači, kvasac ima, znači, fantastičnu temperaturu ima sladolina. I sad ima još i aeraciju, što je jako bitno. Što više treba razbijati sladolinu, da ona što više kiselnika pokupi iz vazduha. Ima lepu boju. Pusti ga što više da razbije. Nemoj tako. Ne, evo ga već je to razbijeno. Ali ne, treba što više vazduha da dobije sladolina. Ne, okej, slažem se, ali... Broj. 22 litra. Prvi. Stavimo bran, gore i amen. Slobo!
Nosi tamo u kupatinu. Je ti treba pomoć, ajde. Ne, drugo si. Ajde, dodi. Evo. Bravo, jo, ovo je ti Ljubo sve znaš.